Opasnostima u saobraćaju izložen je svaki učesnik u svakom trenutku, bez obzira da li učestvuje kao pešak, biciklista ili vozač nekog vozila. U cilju da se deca upoznaju sa opasnostima po njih, Volvo kompanija je započela globalnu kampanju za bezbednost dece, a od prošle godine se realizuje i u Srbiji. Utiče se na edukaciju najmlađih učesnika u saobraćaju kroz pokaznu vežbu gde se učesnici uvode u kamion, ostali idu oko kamiona i pokazuju se mrtvi uglovi, našta da obrate pažnju kada su u saobraćaju. Također imamo edukativnu radionicu. Osnovna škola Nikola Tesla u Novim Banovcima bila je treći učesnik u projektu. Videli smo kamioni kako imaju nove sisteme i kad vozač nije skoncentrisan i kad je blizu neki auto, kad zakoči, to jest da ne može da zakoči, kamion sam zakoči. Učenici petog razreda su, pored ostalog, imali priliku i da pogledaju kamion, da uđu u kabinu, što je za njih bio najzanimljiviji deo. Vozači mogu da nas udara iz mrtvog ugla. Možemo kad se jurimo s drugovima, možemo da padnemo pod auto. Oni više to doživljavaju kao neku zabavu, ali ne shvataju da oni dosta stvari usvoje kroz tu zabavu, od prelaženja pešačkog prelaza preko toga da moraju da voze desnom stranom puta, da ne smeju da voze putem jer su previše mali, pa voze bicikla recimo trotoarom i sl. Mislim da oni nisu svesni toga koliko je ovo značajno za njih. Iako je saobraćaj deo nastavnog gradiva u okviru tehničko-informatičkog obrazovanja u petom razredu, deca moraju neprestano da se edukuju o saobraćaju jer svakodnevno učestvuju u njemu. Mali znak nepažnje bilo kog učesnika može imati katastrofalne posljedice.